Pošto Anđela ne zna šta da kaže, pošto uopšte nije spontana, ja ću početi pa kako bude. Prvo trebamo, ne trebamo, nego normalno da se zahvalimo za svu količinu ljubavi koju ste nam poslali tamo, to je neverovatno. I tek sada vidimo kakav ste rat vodili za nas napolju. Ovo je stvarno ovaj show program, ja ne znam gde sam. Meni je ovo sve toliko zbunjujuće da mi je lakše verovatno da uđem još tri zadruge da budem ono što jesam nego ovo sad što mi se dešava. Tako da će sad malo Anđela nešto da kaže, nadam se. Da, ja sam jako, teško mi je da budem spontana na ovoj kameri, ali bih da se zahvalim za svu ljubav i pažnju koju ste nam pružili svih ovih meseci, poklon, pisma, sve što ste vjerovali u našu ljubav kad ste svi sumnjali, i da vam kažemo da smo dobro, da smo srećni, što se nadam svi vidi na nama. Malo umorni, ali smo srećni, da smo napokon zajedno i hvala vam na svemu, ljubimo vas. Anđela Đuričić i Zvezdan Slavnić su od fanova iz Bungištima dobili tortu za petomesečnicu veze, a zatim se uslikali zajedno sa Mokom i sve to podelili na društvenoj mreži Instagram. Koliko su zahvalni fanovima što ih obasipaju poklonima, govori činjenica da su im snimili posebnu video čestitku. Prvo da se zahvalimo za svu količinu ljubavi koju ste nam poslali tamo, to je neverovatno. Tek sada vidimo kakav ste rat vodili za nas napolju. Ovo je show program. Ne znam gde sam. Lakše bi mi bilo da uđem u naredne tri zadruge nego ovo što mi se dešava. Rekao je Zvezdan, a onda se nadovezala Anđela. Meni je teško da budem spontana, ali bih da se zahvalim za svu ljubav i pažnju poklone što ste verovali u našu ljubav kad su svi sumnjali. Da vam kažemo da smo dobro, da smo srećni što se vidi na nama. Malo umorni, ali srećni, dodala je Đurčićeva. Njih dvoje su ovaj video snimili na terasi stana, a potom otišli u šetnju i uslikali se u liftu.